Da li bi pre voleo da imaš super snagu ili super brzinu? Da li bi pre svuda kasnio 10 minuta ili svuda stizao ranije 30 minuta? Da li bi pre bio u komi 3 godine ili bi pre bio u zatvoru godinu dana? Da li bi pre zauvek izgledao kao 10-godišnjak ili kao 80-godišnjak? Da li bi pre da možeš da zapamtiš svaki razgovor koji imaš ili da zapamtiš svaku knjigu koju pročitaš? Da li bi pre ceo život hodao samo na rukama ili jeo hranu samo nogama? Da li bi pre voleo da nikad više ne moraš da spavaš ili nikad više ne moraš da jedeš? Da li bi pre voleo da imaš više para ili da imaš više vremena? Da li bi pre bio neverovatno zgodan ili neverovatno duhovit? Da li bi pre zaboravio sve uspomene ili da te svi zaborave? Bonus pitanje. Da li bi pre živjeli sa majmunom ili sa zmijom? Koje pitanje vama bilo najneobičnije? Prokomentarišite.